Zdravo, ja sam Jelena, mosterka sa preko 40 godina iskustva u kućnim poslovima. Pokazat ću vam jedan svoj radni dan sa Most-Upom. Idemo! Danas imamo jedan lep zadatak na Zvezdari. U pitanju je peglanje, moj omiljeni kućni posao. Procenjujem da ćemo završiti za sat, dva najviše. Za Most-Up sam saznala preko oglasa koji je bio inovativan na našem tržištu, a sam proces prijave i selekcije je krajnje jednostavan. Za sada mi je prosek 5 od 5, da bi tako i ostalo, žurimo. Jelena, drago mi je. Procena je bila dobra. Završavam u predviđenom roku. Ovo je bio moj dan sa Most-Upom, a vi znate gde da me pronađete ukoliko vas peglanje smara. Pozdrav!